Sada ću da ubacim sestru u kulu bega Husametina. Pažnja. Igraću lažnog bakalina robljem i imitiraću arapski dijalekat. Beže! Beže! Šta reče? Evo ga beže. Vistik, upitaj ga kako se zove curetak. Hadži Efendija, Ja? kako se zove curetak? Zumbul. Mašala. Pljuh. Fistik? A šta sve ona marifetliše? Hadži Efendija, Ja. a šta sve marifetliše ova cura, ha? Ona laiše u svirci šargiju, ćemane, zas, nef i bazdan saltaneta. Ona laiše taru. Arada, sirada, para, šala. Arada, sirada, para, šala. Efendinice, ona laiše u svirci šargiju, ćemane, sas, def i vazdan saltaneta. A laiše taru, arada, sirada, parada, tarada, arada, sirada, parada, tarada. Ahmače, tara je glazbilo koje se svira u Arabiji. Neka malo hoda, bakaline. Neka malo hoda. Beže, pa nećemo ovu čopavu curu za hizmećaricu. Neka je ovdje, neka. Lijepuškaski ovaj curetak, za hizmećari mu je za hizmećaricu.